neću direktno da se obraćam nikome, Nemoj, molim te. ali baš bi onako voleo da malo dublje znam zamisao Mika Murine na Hezonju. Znači, ne znam, ja si pričam samo. Pričaš. Samo si pričam, ali Na ja tome onaj be španac be rekao me. ne znam čija je to ideja bila. Mislim, slušaj, pije mi vodu, baci ga u vatru. Ajde. Evo ti Hezonja. Bilo kom klincu da kažeš, evo ti Hezonja, ne znam, Murine znali ko je Hezonja. To je problem. Jeste, ali, znaš, bilo kom klincu da si bacio, ne znam, reći ću to, Filipa Jovića, zato što je to meni bolji igrač od Murinena. Bum! Eto. Bum, bum, bum! Tačka, znači tačka. Filip Jović je bolji igrač od Murinena, tačka. Čuli ste ovdje. To moram da naglasim. Sigurno za njegov napredak ne bi bilo bolje da dođe u Partizan. Pričam za Filipa Jovića. On bi ga pojeo. Disao bi mu uzvrat ceo meč. Pa dao bi sve od sebe, to je Filip Jović. Murin je na prave noge, Jurio pokušavao da stigne nešto. Ovo je nebešno na evropsku. No... Ovo je sigurno neki nebitan čini. da. I dobio je ribanje od Željka, zasluženo. Pa ako ići.